Alo bre, šta je ovdje vruće? Prvi pijena neke tople čokolada. Ima restoran, ne kaže me ništa. Ali ne plaćaju toplu čokoladu 15 maraka, gdje to ima? Zbog to u Španiji ne bi naplatili 5 eura. Oni tamo naplaćaju 15 eura po komadu nekom. Znate, Španci ovdje u Španiji naplaćuju čovječe po jednom komadu bilo čega naplaćuju po 5 eura. A ne ovdje. Ovdje u Bosni imaš neke jeftine stvari, ali ovo topla čokolada 15 maraka. Da su oni misli. Ajde, šta ti s tim ovom doći opet? Opet ti daj mi tu šipku, bre. Ajde, ne smijemo se svađamo. Ajde, napravimo onaj zajedni savez protiv one lude pevačice. A ko je ta tvoja luda pevačica? Ta luda pevačica je smrdljiva žena koja se dere, a ja mislim da peva. Ajde, sklopit ćemo taj savez. Nevojem ljude koji se deru, a mi da pevaju. I sada moramo sklopiti taj dogovor. Kada ćemo mi da odemo tamo? Opa, 3. Da zaustavimo. 3. Pa možemo odmah, ali hajde prvo da se rukuje. Ajde, nek se rukuje. 3. Ajde, kad je daj savez počeo, ajde napravimo ludu ženu. Koju, na gdje živi? Ajde objasni. Ko njenu, već sam ti rekao. 3. A, moja glava, pa šta se tu učeš, bre? Dobro, bez slučaja, idemo da krenemo. Eno, jedna luda se šumanom da je napad. Jer ti mene slušaš uopšte? 4. Izvini, još sam razmišljao, ko je ono tamo? 4. Pa što me nisi slušao? Pa to je ona luda pevačica, idemo da je napad. Ajde, imaš neki plan? Ajde, ti ide tamo i traži autogram, a ja ću da je klepim iz ove. Bravo, master, bravo, ajmo mi odmah. A šta je ono, nemo se vađa za to vreme? Gospođo, mogu li na auto? Mašinka! Odstavit ćemo pevanju! A ja se znizigala sam. Ajde dobro. Ti si neko pogledana baba koja peva. I ti da se pevaš glupak si kosovo. Izvoli masku, ja sam miš. Primi tvrda. Osjećam snagu. Ti si neki čovjek sam nas glas. Imaš pravku glas. Imaš veliki brkovneš. Imaš veliki ogromni nos. Svi znaju da treba jesti 3 kante ljeka, dok munja sad se. Moj mali pas mazazeva. I ovaj video je bio nešto više, znači kao neki hrvatski specijal, naravno bit će još danas neki video. I bit će još jedan veliki, ogroman specijal za 100 subova. Ali čak, hvala vam na 100 subscribe.